Da, konec. On je učito rekao. Da, da. Mora da bire kao da da izlaz njema da ide prekine komunikacije s vama. To je meni pičkasto. E, da, upravo, to je prodao, brate. Da, za prijatelje, za... Ali mu da veru da razumeš šta. A on je rekao, on isto je rekao, za vani da nema nikakav problem. Da. A za mene kao... Ne, to je baš da mene pičkasto. Onda je ispalo, onda je ispalo kao da ima nešto, razumiješ što... Da. Čim tako, mislim, baš je jadno. I u to kad sam čula, ne nista se miješan. Sada sam se nam kažem kaj neću više, neću ono. Ali to mi je baš jadno i onda meni rečko. Onda mi je sigurno mi je rekao što je permije bi rekao. Da. Koliko sam ono. Evo. Divna je ova tvoja voda. To me razočara zato što je tako kao prekine komunikacije sa mnom kao prilike. Treba mi da objasni, ali... Ja samim tijem pokazuje nešto drugo, razumiješ? Zato što ona skače za svijeku za pijetu. I ja kao mogu da se dugo što ovdje zadržavaš, još izjave da mu se sviđaš, kako pa naravno. Ja razumijem nju, ali ne razumijem njega kao muškarca. To za mene nije muškarac. Kao muškarac, kao da mi devojka nešto brani, da mi mrš. Ja...